Anina kuma otkrila je zanimljive stvari u emisiji kod meme. Ona u emisiji Mlin sa memom otkrila mnoge zanimljive stvari, a između ostalog je i rekla: zamislite tog manipulatora, on ide u kockarnicu i kocka se, mi to ne znamo. Ona je rekla da je djevojka koja radila u kladionici navodno izmanipulisana od strane Zvezdana, koji je uspio da je ubije da mu u slot aparat unese čak 700.000 dinara, budući da je jedino ona kao radnik imala odgovarajući ključ. Djevojka koja radi unutra za platu, on je nju prevrnuo da je djevojka njemu ukucala 700.000 dinara na aparate. To je prokockao i otišao. Djevojka je 700.000 dinara kladionici vraćala, čak i dobila čušku, šamarčinu od njega, pošto je Ana našla tu djevojku, otišla da razgovara sa njom, da vidi šta se dešava, šta se radi. Djevojka u bezizlaznoj situaciji, ima 21 godinu, tek postala punoljetna i počela da radi, govorila je Milena u emisiji Mlin sa memom i otkrila neke šokantne stvari. Međutim, Zvezdanov otac kaže da će podnijeti naravno i tužbu protiv nje za sve stvari koje je izgovorila, a šta će tu biti ostaje da se sazna. Mnogi komentarišu da Anin ulazak u reality zadruga je mnogo, mnogo obećavao, ali nije baš toliko se proslavio kako je i ušla. Polako se približava Zvezdanu i malo je postala mlaka sa njim, što javnost nikako ne može da stvari. Šta će biti dalje u njihovom odnosu, ostaje da se sazna i da se naravno vidi.